Ona kreira autentičan modni izraz na ovim prostorima, spajajući tradiciju, kulturu i istoriju. Njena ideja je da oživi autentičnu ornamentiku kroz moderne... Ne, samo hoću da ga doživim. Znači, ornamentiku kroz moderne, originalne i elegantne odevne komade. Svi ovi komadi se izrađuju ručno od finih prirodnih materijala poput pamuka, lana, viskoze, svile. Sad će ona sve da nam objasni jer s nama je u trećoj smeni Jelena Atanasković. Jeja! Jejo! Dobro nam došla u treću smenu i reci nam odmah kako si ti postala modni dizajner i u kom momentu se osetila da je to to čime ti želiš da se baviš? U momentu kad više nisam mogla da radim od 8 do 4. Dala sam otkaz i bilo u fazonu. To je to. Ne, šalu na stranu, znači cijelog svog života sam u stvari u modi na neki način i tako samo odjednom kad se pojavila ta ideja o ornamentici na tkaninama i oživljavanju kulturne baštine, kontaktirala sam tog čoveka koji inače to radio i rekao mi je slobodno, jejo, uzmi ornamente. A koliko je teško bilo to realizovati? Stvarno je ideja vrlo specifična. Specifična ideja, da. Znači, imala sam sreće, iskreno. Znači, potražila sam način na koji će se to implementirati na tkanine. Jedan čovjek iz Republike Srpske mi je izašao u susret da to radi u nekim manjim metražama, onoliko koliko sam ja u tom trenutku mogla da se pružim. I ispalo je super, baš onako kako sam i zamišljala. E, a kako bi ti, evo sad je izašla i nova tvoja kolekcija, htela sam kažem objavila si novu kolekciju koja se zove Karma i sad to je već jedan dugi niz godina, ljudi znaju za tebe i taj tvoj specifičan stil i tradiciju koju si utkala u svaki taj komad, a ova nova kolekcija se zove Karma, pa kako bi ti onda opisala zapravo ono što sada nakon ovog dugog niza godina nudiš nekoj svojoj publici? Negde smo i našli da je to kombinacija balkanskih motiva i glamura evropskih prestonica. Pa baš tako, zato što veliki svjetski brendovi u stvari koriste kulturne baštine iz svojih kultura, iz svojih podneblja, zašto i mi ne bismo oživili ono što je naše, što je autentično, što je izuzetno. Mi uvek imamo tendenciju da se priklanjamo na čem tuđem. To mene iritira, celog života me iritiralo, znači da se uniformišemo u bilo kom obliku. Znači, važno je da budemo autentični i svoji i da to izrazimo kroz bilo koju branšu, da li je to modni dizajn, da li je to novinarstvo, nije važno. Znači, važno je ostati svoj. Da. Kako se ti informišeš o kulturnoj baštini? Ideš u muzeje, čitaš, istražuješ, šta te tu vozi? Ja sam jedna vrlo, vrlo temeljna osoba kad su te stvari u pitanju. Znači, to me baš vozi. Znači, volim da posvećujem se kulturne događaje, bavim se time, čitam mnogo o tome i volim to da prenesem i znanje i informacije drugim ljudima kako bi se svest o tome širila i rasla. A pre nego što odemo dalje negde u prošlost, hajde malo da nam kažeš i koja je to evropska, kad smo već pominjali evropske prestonice, za tebe sinonim za glamur? Pa ja najviše volim Pariz. Znači, taj šik francuskinja je meni negde najbliži. To što su one vrlo elegantne u svakom dijelu dana, i što imaju tu pomerenu klasiku koja se meni sviđa. Ako su to cigaret, pantaloni, košulje, uvijek imaju neku francuzicu ili asesuar kojim će obogatiti taj svoj stil. Znači nešto što ne izlazi iz granica onog što može da bude degutant. Ali evo imaš tu ornamentiku i imaš taj modni dizajn. Kako sad te dve stvari sklopiti da komuniciraju zajedno ka publici? Pa to je to, taj spoj mode i tradicije. Da, posebno manastirsko. To je, tako je. Znači, to je ono što ja volim da izrazim kao svoj lični pečat. Znači, to je ono što svako od nas treba da ima u sebi. Znači, da li ćeš nositi neku košulju ili ćeš nositi neke pantalone. Važno je, znači, da imaš taj moj znakić koji će značiti da ti ipak ceniš ono što je tvoje, tu gde si se rodio, jezik, kulturu,
narod i tako dalje. Podneblje, da. Šta je tebi najinteresantnije u tom sakralnom nasleđu? Pa, najinteresantnije mi je u stvari taj moment kako su ljudi dolazili, znači, do tih šara, znači, šta ih inspirisalo u stvari da sve to crtaju. Znači, zašto to i danas ne postoji? Znači, mi stalno rabimo ornamentiku, znači, od pre ne znam koliko vekova. Znači, ko se danas bavi tim? Uvek neko ponavljanje. A ko je tebi pomogao da naučiš o svemu tome? Ko ti je nekako bio podrška u svemu tome? Kome si odlazila da pitaš kada te nešto zainteresova? Ko ti je davao to neko kritičko voćstvo kroz taj svet? Pa, iskreno da ti budem sama sebi, sam uvijek bila podrška i nekako sam se uvijek oslanjala na svoj taj instinkt, na to neko svoje znanje, na te neke svoje informacije, znači u komunikaciji naravno sa drugim ljudima prikupljala i druge informacije koje su mi bile interesantne i koje bi mi ukazale, znači, na možda još neki ljepši, bolji put. I imala sam sreće i na tom putu i u komunikaciji sa ljudima, znači i sa ženama sa kojima sam stupala u kontakt, i to me nekako oplemenjivalo. Jer ja volim da komuniciram, volim žene, volim dobre ljude i to je to. Upravo si društvo onda dobrih ljudi. Zato sam ljudi. Ali to nisu jedini motivi koje koristiš na svojim dezenima. Voliš i ptice da koristiš. Šta ti ptice? Volim ždral, da. Ždral je ptica, znači, koja je neki način simbol slobode. I generalno sve što je oslobađajuće, sve što nema stege, sve što nema neke kalupe, to sam u stvari ja. I kroz taj svoj modni izraz želim to i da prenesem, znači, drugim ženama. Znači, žene koje su, na primjer, moji komitenti, koje su moje klijentkinje, su u stvari sve takve. Znači, same svoje, samostalne, nezavisne. I mislim, nije ovo neki feministički pokret, znači, nego modni dizajn. Ali možemo da pogledamo. Dobro, ali da se onda nadovežemo na sve to. Da li je potrebna hrabrost da bi se nosili ti tvoji komadi ili je sloboda sama po sebi dovoljno hrabra i dovoljna za sve to? I koliko generalno ima smelosti u modnom svetu danas? Kod nas? Pa, kod nas žene imaju tendenciju za trendom, što je opet iritirajuće. Zato ja uvijek naginjem na ovu drugu stranu. Opet nisam u stanju da sam kontraš. Ali prosto želim da objasnim ženama da moraju da imaju svoj sobstveni stil. Znači, ono u čemu se one dobro osjećaju, ono u čemu one šalju poruku na taj način, u stvari. Ko sam ja, što sam ja, neki način. No, telo ne čini čovjeka, ali može da ga malo ofira. Poruke, je li tvoja poruka modna stigla do nekih inostranih tržišta? Jesi probala da... Kako je to prošlo? Imala sam pozive, znači nisam osim našeg regiona nigde izlagala. Ne znam ni da li sam spremna za to. U stvari trebaju mi i neka financijska sredstva koja bi to potkrepila. Ja sam se uvijek oslanjala, znači, na te neke moje resurse i nisam tražila, nisam bila u fazonu, aha, evo, Privredna komora izdala neki konkurs. Konkurs. Možda sam i lenja u tom nekom smislu, ali razmislit ću o tom u perspektivi. Ne znam da li si nam rekla nešto o karmi ovoj novoj svojoj kolekciji? Pa vidi, svaka ta moja kolekcija ima naziv i obeležava jedan neki moment u mojoj životu. U mom životu. Aha, sad znači možemo da razmišljamo. Da, sad sam te ubacila u razmišljanje. Šta mi se to desilo? Da, da. E pa da, znači desilo se, znači da, eto, karma je odigrala svoje. Ja sam ušla u neki svoj novi nivo svesti, neki svoj novi životni moment koji me ispunjava i tako je kolekcija dobila ime Karma. Ima li tu muškaraca kao inspiracija u toj karmi ili su muškarci potpuno blurovani i zanemareni? Zašto ne želiš da... Mnogo pitaš, zašto ne želiš da nije bilo u scenariju, vidi ga. Bingo, bingo. Kako kažu? Zašto ne želiš da nas oblači?
Yeah. Zvala bi da to uči. Yeah. E, hvala ti mnogo što si bila gost Treće smrti. Hvala vam, uvijek mi je predivno s vama. Hvala, bila ovo Jeja, Jelena Atanasković, a vi slobodno potražite i pogledajte novu karmu, pa možda i vi nešto protumačite, ne samo Đorđe. Idemo dalje.